Možemo početi šta? Sadnju cveća. To mi je jasno. Ali kako treba početi? Prvo treba da nađemo mesto gde ćemo zasaditi određeno cveće. Moramo misliti na to da li će cvet voleti sunce ili hlad. Da li će voleti vodu ili ne. Aha, Da. to je to. Da, dobro. A kad to odredimo, onda krećemo da razmišljamo gde ćemo koji cvet staviti. Da. Gledamo koje će biti visine, koje će biti boje, u koje vreme će da procveta i po tome određujemo mesto. Sve ja to razumem, ali mi nije jasno zašto smo morali raditi vežbe zagrevanja mišića ako samo stojimo i razmišljamo. Nakon razmišljanja i dobrog planiranja uzimamo ašov i pravimo jame u zemlji na određenoj razdaljini. I od biljke zavisi koliko je ta jama duboka, znaš. A inače, ako nam je problem ašov, onda uvek zovemo tatu ili mamu da nam pomognu. Ašov? Ašov? Da, naravno. S time je najlakše, ali može i sa motikom. Znaš, ono kad ti ono, tek mala jamica treba, da. I nakon što smo napravili jamu, u nju sipamo vode kako bi zemlja bila mekana i vlažna. Nije mi jasno zašto je to važno. Ako sadimo seme, ono nabubri i počne da klija, znaš. Lukovica krene da pušta korenje. Biljke tako lakše uzimaju iz zemlje hranljive materije, bitne za svoj rast. Bez vode naše biljke neće opstati. Dobro, to razumem. Da. A šta radimo nakon toga? Nakon toga biljke stavljamo u jamu i zatrpavamo zemljom. Zalijemo još jednom i čekamo proleće. Zbog toga smo toliko radili vežbe zagrevanja. Ovo uopšte nije teško. Naravno da nije, ali ja volim da se malo razgibam pre toga. Hvala ti je što. I šta sad? Zasadili smo cveće i do proleća to je to? Bez veze. Nije to bez veze. Nego? Ostaje nam obaveza da redovno zalivamo, da redovno okopavamo, da ne raste korov, da sve dok ne krene zima. Da, a posle zime? Šta onda? Počinje prolećna čarolija. Boni, ti stvarno lupetaš? Lupetaš? Kakva sad čarolija? Jel ti misliš da sam ja bebica? Bez veze. Prolećna čarolija buđenja prirode posle dugog zimskog sna. Čarolija boja i predivnih cvetnih mirisa. Pa stvarno? Da. To je zaista čarolija? Jeste čarolija. Prava čarolija. Čarolija.